Pozdrav svima. Možda počnemo. Ništa, danas se obraćam ispred kompanije Fourity. Treba pričamo na engleskom ili svi razumiju srpski? Na srpskom pričamo, super. Ništa, mi smo... Fourity je inače mala kompanija, još uvijek mala, ali smo u fazi razvoja iz Novog Sada. Trenutno nas ima oko desetak i lepe smo mešavi na seniora i juniora, tako da smo otvoreni za ljude i seniorskog gabarita i juniorskog, i onako u fazi smo razvoja. Bavimo se konkretno najviše outsourcingom, ali planiramo i razvoje svojih proizvoda s tim što imamo više stabilnih klijenata, nismo bazirani samo na jednom klijentu kome pružamo outsourcing usluge. Naše usluge podrazumevaju web development, grafički dizajn, DevOps za servis, praksu, software development i mobilne aplikacije, tako da su to neke stvari na kojima se najviše baziramo. Tehnologije su onako šarenolike koje koristimo, ima tu svega i svačega, mislim i oni su sve tehnologije, ima još koje koristimo, ali ovo samo neke onako primarne koje koristimo svakodnevno i ono, za više stvari možete slobodno da nas pitate ako vas zanima šta konkretno koristimo, s obzirom da je ovo Python konferencija, najviše ćemo pričati o samom Pythonu, kako zove i kako mi to koristimo u firmi. I pre neki dan sam baš imao zanimljiv projekat koji je involvovao Python, tako da sam rešio da uradim kratak opis tog problema koji sam imao, da sam baš onako heavy koristio Python. Konkretno ovo je infrastruktura AWS-a za klijenta za kog ja trenutno radim i ovde sad vidi, tu ima neki elastic load balancing, gomilu nekih M3, M4 instanci gde oni ranuju svoje servise i analize i to sve ide na S3 bucket koji se dalje procesuira još i imaju neke RDS mastere koji, to je neki klijentski NDD, klijent dobija svoje stvari i sada pre neki dan ja sam imao problem zato što zbog SBB-a nisam mogao da pristupim uopšte njihovim serverima uopšte, znači nisam mogao da dođem do kontakta, do samog AWS-a i morao sam da uradim deployment kao DevOps, da se podignu svi ovi servisi, da se cijela infrastruktura podigne. I onda šta sam ja uradio, jeste da sam digao još jednu bio instancu sa strane, to je ovde, root 53 što sam napisao, to što je bilo 53 mi zvala, ne znam, tako je to. Tu je bila instanca na kojoj se nalazi samo Python i ništa drugo, znači sam je bio instaliran Python i ja sam napisao skriptu za koja je inicijalizovala svaki ovaj od ovih servisa i pravila, znači preko određenih drugih servisa, znači preko Ansible-a i preko Terraforma i preko Packera je buildovala svaki od ovih servisa koji je bio i onda je posle toga provjeravala da li je to sve podešeno, kako treba da bude podešeno i generalno to je neka primjena Pythona koju trenutno imamo najviše u firmi, znači to je neka automatizacija i to je praksa koju praktikujemo sa Pythonom, a nešto što planiramo u budućnosti jeste da krenemo neki naš sobstveni projekat, odnosno sobstveni proizvod koji bismo razvijali, koji će najviše raditi sa big datom, bit će na cloudu i koristit će machine learning i deep learning metodologije. Biće u pitanju image recognition, odnosno image detection projekat i to je generalno nešto čim planiramo u budućnosti se razvijamo. I to je to generalno kratka prezentacija firme, a ako imate neka pitanja slobodno pitajte sada, izvoli. SBB ima drugačiji bridging do Amerike i kada se konektuješ na US West 2, ne da ti. Pa preko Ansible sam i radio i ne može i kad se pokrene paket, kad se pokrene, tačno je preko Ansible, preko Packera sam buildao u AMI i kada sam pokrenuo build, nije dođe do builda, i pukne, pazi, na novoj instanci, fresh instanci, on dpkg lokuje i kaže previše procesa je pokrenuto i kao šta? Kao nova instanca. I ja ono gledam šta, zovem Amerikance, pričam s njima i niko ništa ne zna i onda je kolega jedan iz firme koja ima najviše iskustva od svih nas, rekao, a nama se to dešavalo sa Australijancima, isto to je problem preko SBB-a i onda sam zvao SBB i proverio i oni su im potrudili pa će mi rezolvovati, verovatno. Tako da, eto. Da, pa nije rekli za će rezolvati, bili su okej. Da li ima neko pitanje uve same firme? Mislim, koga ne znam odavde, sebe znam. To je to. Pa još pa ne, pa generalno, za toliko puno ljudi je. To je to, ja mislim. Nema, Patra, nema na čemu. Drugi put.